Nevladina organizacija Centar za razvoj civilnih resursa raspisala je konkurs za izložbu fotografija na temu Prejake reči. Tim povodom sinoć je u prostorijama Kancelarije za mlade otvorila izložbu najboljih radova. Kako je istakla koordinator ovog projekta Kristina Marković, tema ovogodišnjeg konkursa bila je govor mržnje koji je prisutan u raznim svakodnevnim životnim situacijama na ulici, kod kuće, u školi. Centar za razvoj civilnih resursa je neprofitna nevladina organizacija iz Niša koja promoviše pravdu, mir i jednakost kao svoje osnovne vrednosti. Kako je istakla koordinatorka programa Prejake reči Kristina Marković, ova organizacija sprovodi svoje programe u okviru dve oblasti, i to ljudska prava i tranziciona pravda. Ona dodaje da ova izložba postoji već od 2011. godine i da traje do danas. Već je bila izlagana u Beogradu, Nišu, Bujanovcu i sada u Novom Pazaru. Fotografije autora nastale su na teritoriji Nišavskog i Pčinskog okruga i predstavljaju primere diskriminacije i predrasuda koje su prisutne u svakodnevnim životnim situacijama na ulici, kod kući, u školi. I cilj ove izložbe je da se kod mladih probudi razumevanje svest o manjinskim pravima, da mladi aktivno učestvuju u stvaranju društva koje će provoditi i razumeti ljudska prava bez obzira na različitosti koje postoje. Marković je zahvalila Kancelariji za mlade koja im je obezbedila prostor za izložbu koja će biti dana, ali i akademskoj inicijativi Forum 10 na saradnji.